Dame i gospodo novinari, ja ću se nadovezati na kolegu Ćirića. Ova ovde Koraksova karikatura koju držim prikazuje Aleksandra Vučića koji drži penzionera na svom krilu i čita mu bajke. Mi smo danas bili izloženi upravo ovom čitanju bajki i čitanju literarnih radova koje su nam plasirali kolege iz Srpske napredne stranke. Naravno, pošto je na sceni kult ličnosti koji traje već sedmu godinu i slavi Aleksandra Vučića, svaki od govornika iz Srpske napredne stranke je slavio velike uspehe Aleksandra Vučića. A uspesi su toliki da su ovi morali da spoje 62 tačke dnevnog reda, da budžet bude četvrta tačka dnevnog reda, da se raspravlja o besmislenim, moram da kažem, besmislenim amandmanima na prvu tačku dnevnog reda, a to je registar zdravstvenog osiguranja. Mi, kao poslanici opozicije, koji smo se ujedinili i to očevidno jako smeta. Jako smeta Aleksandru Vučiću, jako smeta vladajućem režimu. Bili smo sve vreme izloženi užasnim uvredama, užasnom suđenju bez suda i porote, gde se vade kao iz nekih udbaških arhiva neki podaci o ljudima, šta je bilo 2000-te, šta je bilo 2004. godine, pa i mi bismo takođe mogli da raspravljamo o tome i da govorimo šta je bilo i 96. i 98. i 99. godine, što je bilo danas. Znači, današnja vlast neće da razgovara o pravim stvarima, o onome što je danas, što se danas dešava, što kriju ovim budžetom, zašto se 250 miliona evra izdvaja za nacionalni stadion, a nema para da se vrate, da se porodiljski plate majkama, nema novca da se obeštete ljudi kojima je potimana imovina posle Drugog svetskog rata, nema novca da se da ljudima koji su ovde domaći privrednici i poljoprivrednici. Umesto toga, nama se crtaju mete, mi se označavamo kao najgori izdajnici, kao ubice, optužuju nas za sve moguće i to upravo oni u vreme čije vlasti ove sadašnje je ubijeno 139 ljudi na ulicama Beograda u raznim obračunima. To nam crtaju oni koji su sa Haradinajem u vlasti još uvek, iako je takozvano Kosovo stavilo 100% takse Srbiji.